Dika Martija da je kosovski premijer upleten u trgovinu ljudskim organima i drogom nije poremetio odnose američkih diplomata u Prištini i kosovskih institucija. Mislim da je State Department u Vašingtonu veoma jasno rekao da izveštaj Dika Martija neće imati nikakvog uticaja na odnose između Sjedinjenih američkih država i Kosova. Sjedinjene američke države ostaju snažan partner Kosovu. Također mislim da smo veoma jasno stavili do znanja da su nam potrebni kredibilni dokazi i kao što je sam Eulek saopštio, oni će raditi na tome i obratiti se odgovornim vlastima da se sprovede jedna detaljna istraga i mislim da je veoma jasno rečeno i da će vlada i građani Kosova sarađivati u toj istrazi. U Eulek se očekuju informacije i dokaze od Dika Martija. Eulek se poslao pismo gospodinu Martiju u kome ga ohrabruje da Eulekovom tužilaštvu dostavi informacije ili dokaze u vezi sa navodima u svom izveštaju. Ono što moram još jednom da naglasim, iako sam to već rekla prošle nedelje, jeste da Eulek veoma ozbiljno shvata sve optužbe u vezi sa ratnim zločinima i organizovanim kriminalom i naglašavamo da niko nije iznad zakona i ukoliko postoje dokazi da se jedna u vezi sa kriminalnim aktivnostima, da se jedna istraga pokrene, Eulek će takvu istragu pokrenuti. Međutim, istraga mora da bude bazirana na dokazima. Predstavnici Srba koji su na prošlim izborima dobili najviše glasova u Skupštini Kosova kažu da su tehnički spremni za formiranje nove vladajuće koalicije, ali da nisu ravnodušni prema izveštaju Dika Martija. Naravno da je taj izveštaj stvorio jednu polemiku, stvorio jedan deo povećane odgovornosti i na nas i na sve ostale koji žele, koji bi mogli da budu članovi vlade, ali u svakom slučaju treba biti odgovoran i kad je teško, ne samo u momentima kad je trebalo da bude jasna politička situacija. Mi u ovom slučaju, kao i uvek, naravno da ćemo preuzeti odgovornost za sve naše odluke koje budu bile, bit će vrlo izbalansirane i zasnovane na činjeničnom stanju, ne na improvizacijama ili na nečemu što u šta nismo sigurni. Od objavljivanja izveštaja Dika Martija reakcije albanske javnosti, kako političke, tako i građanske, su iste. Svi odbacuju i osuđuju navode izvestioca Saveta Evrope. Svi protiv Martija. Samo je jedan od naslova u tekstu u današnjim novinama u Prištini, u kojem se protiv navoda Martija oglašavaju Kosovska akademija nauka, Islamska zajednica i drugi.